oplela po Crnogorcu, nakon što je isprozivala Mensura da gaje simpatije prema Ivi Grgurić, Zorica Marković je izvela Grgurićevu i krenula da je savjetuje. Ona joj je ispričala da je Vladimir Tomović jedan od glavnih krivaca za njene svađe sa Stefanom Karićem, sa čim se Iva složila. On je Karića skroz skrenula je pevačica, privukao, to neke ljudi vide ovde, ali neće da dođe do konflikta, nadovezala se Iva. Šta je Vladimir Svetopismo, ja njega poštujem, ali pogubio se, ne možeš da budeš Ile na playback. U vašem slučaju nije mogao da dođe do tebe. Tu se desilo nešto, onda je krenuo na tebe, nagovarao Stefana da ne bude sa tobom, rekla je Zorica, pa je posavjetovala. Trgni se malo, nekako mi je žao, ja nemam žensku decu, pa sam se tu nekako našla. Ako nešto ne ide, ne treba forsirati, dodala je pevačica.